Sekulić, nikako da te čujem i vidim i tebe. Danas onako fino davao si neke golove i ranije došao si iz Niša. U početku nije bilo dobro ovde u Radničkom. Ovo proleće fenomenalno. Pa jeste, znate kako na početku nismo se ni poznavali dok se ekipa skockala. Što kažete, danas dva gola, vratili su mi se možda neke šanse što sam promašivao. Ovaj, bitno je da se pobeđuje, uhvatili smo ritam sjajan, stvarno oproštamo se od pirotske publike, ja mislim na dobar način, 7 pogodaka, mislim svi smo prezadovoljni stvarno. Da,